Telekom Srbija takođe posluje u svim republikama bivše Jugoslavije, bez ikakvih problema. Mi poslujemo i u Austriji, Švajcarskoj, Njemačkoj, operator bez ikakvih problema, sad smo otvorili Tursku. No, ovo je definitivno, naravno, u sklopu svih napada Kurtijeve administracije da proba, naravno, da protera sebe s te teritorije. A onda smo mi, kao najveća srpska kompanija, trn u oku koga treba, ako ne može da ugasi, što je naravno probao, onda bar smanjiti delovanje MTS, i to je potpuno očigledno. I sve ove odluke su političke odluke i ja se nadam da ćemo se mi, to je potpuno sam siguran da ćemo se ovog puta izboriti da nas neće sprečiti da se širimo.